Prvi put na letenju. Sve aviokompanije zapošljavaju tete da brinu o deci koja nisu nikad letela avionom. Ova teta je počinjala svoj prvi dan na poslu sa potpuno novom kompanijom. Zdravo, zdravo. Ima li koga, mogu li da pričam sa šefom? Zdravo, to sam ja, draga, mogu li pomoći? Ja sam nova teta. Imam ovu grupu đaka rezervisanu za poseban let. Da, letite prvi put. Imam avion baš za vašu decu, moja draga. Nemojte se više brinuti, prebrodit će brzo strah čim se malo naviknu na aerodrom i letenje. Zdravo, Jimbo? Jimbo, jesi li budan? Ups, izvinite šefe, ovdje sam budan i spreman. Tako bih i pomislio. Sada obrati pažnju. Došla mi je teta sa grupom đaka prvoletača, da. Želim da ih povedeš na jedan lep mali let oko aerodroma. Ne brinite šefe, sa mnom su u dobrim rukama. Bez svojih uobičajenih trikova, Jimbo, ne pravi se važan. Prepustite to meni šefe. Evo, draga moja, sve smo sredili bez problema. Pretpostavljam da bi vam prijao ručak ili možda kafa ili čaša vode, a? Mir, deca, mir. Želim da budete savršeno mirni. Ne želim da se brinete ili plašite, deco. O čemu to ne priča? Ne brinite se i plašite. Ko se brine? Zdravo, Jimbo. Spremi se da primiš mnogo hrane i penuševe limunade. O Bože, misliš li da bi trebao? Ovo su prvoletači, znaš, Krisi? Ko ja šta? Najbolji lek za leteću bolest je dosta sladoleda i penuševe limunade. Odvori se sada, ajde. Kako ti kažeš, Krisi? Čuješ li me, Jimbo? Jasno i glasno, šefe. Dobro, ukrcaj svoje putnike i spremi se za uzletanje. Pazite to, ukrcaj decu u avion, molim te što brže. Pripremili smo vam prevoz do piste. Požurite sada, deco. Moramo se ukrcati u onaj mali lepi avion, hajde. Hajde, Tomi, tedjaču, živje malo. Odvezi Jimba na pistu broj 3. Smirite se, šefe, dajem sve od sebe. Povući ono. Spremi se, Jimbo. Spremi se, Jimbo. Vežite svoje pojaseve. Budite mirni, deco. Tiho sedite, bez panike, bez panike. O Bože, o Bože. Samo zapamti šta sam ti rekao, Jimbo. Bez šepurenja, molim. To su osjetljivi mali ljudi koji si ukrcao. Veoma osjetljivi, zaista. Ajde, Jimbo! U redu, deco. Završite sladoled i limunadu. Još jedan pobednički kolut i sledećemo na zemlju. Vežite svoje pojaseve. Halo, kontrola, dozvolite sletanje, molim. Dozvola odobrena, Jimbo. U redu, deco, sad možete odvezati pojaseve. Sačekajte, pokretne stepenice. Dragi Bože, gde si našao ovu gomilu? Ovo im je bio prvi let, zar ne, deco? Ne više, Jimbo, ne više, mi obožavamo letenje. Ali mislim da teta nije toliko uživala koliko mi, Jimbo. Zašto? Gde je teta? Mislimo da se prele sladolede limunade, Jimbo. Još uvijek je u avionu. Nikad više, nikad više. Doviđenja, Jimbo. Zdravo, Jimbo. Jimbo, zašto mi se teta još nije javila? Jimbo!